Ovo promenljivo vreme koje su najavili meteorolozi uticalo je na povećan broj poziva službi hitne medicinske pomoći Vršačkog doma zdravlja. A da li je povećan broj intervencija tokom prvomajskih praznika? Pitamo našu dopisnicu Danijelu Korać koja se nalazi ispred doma zdravlja. Danijela, ko se prethodnih dana najčešće javljao službi hitne pomoći i da li je taj broj znatno povećan u odnosu na sve prethodne dane? Tako je, povećan broj beleži služba hitne pomoći Vršačkog doma zdravlja. Dakle, prethodnih dana, kao što ste rekli, zbog vremenskih neprilika, možemo slobodno reći, koje su najviše uticale na hronične bolesnike, ali i tokom prvomajskih praznika izgleda su sugrađani malo više i opustili, tako da je broj poziva takođe bio povećan ovoj službi. Nešto više konkretnije o prethodnim danima kada je u pitanju intervenisanje na terenu, reći će nam doktorka Adelija Menger iz službe hitne medicinske pomoći Vršačkog doma zdravlja. Adelija, dobro jutro, dobrodošli. Evo na samom početku da krenemo od ovih praznika. Koliko je bilo intervencija i da li su se naši sugrađani, kao što sam rekla, malo više opustili tokom ovih praznika? Dobro jutro vama i gledalcima Radio televizije Vojvodine. Jeste, bio je povećan broj poziva. Oko 100 poziva je bilo, što zbog saveta, što zbog naše intervencije. Oko 30-ak izlazaka na teren, 40 pregleda u ambulanti i 4 transporta za Beograd. Što se tiče saobraćajnih nezgoda, da li je možda bilo nekih tokom prethodnih dana, tačnije prvomajskih praznika? Jeste, bila je jedna saobraćajna nezgoda, ali je sve bilo u redu na kraju, da. Bez povređenih, je li tako? Bez povređenih. Kažete mi što se tiče krpelja, evo, s obzirom da je boravak u prirodi sa lepim vremenom da se više podrazumeva, da li je bilo i povećanih intervencija kada su u pitanju krpelji? Tako je, ljudi se javljaju sve više sa uvedima krpelja. Najbolje da se jave lekaru jer se često dešava da ne ostrane celog i onda dođe do komplikacija. Bitno je da kažem da je sezona krpelja od marta do novembra i ukoliko neko planira da boravi u prirodi, da treba da se zaštiti, da nosi odeću koja pokriva i ruke i noge, po povratku kući, da pregleda kožu, da pregleda decu, kućne ljubimce. Eto, otprilike to. I da se javi na vreme, ili tako vama? Jeste, tako je. Što se tiče vremenskih prilika, kako su oni uticali na naše sugrađane? Pa najviše se u ovom trenutku javljaju pacijenti koji boluju neke hronične bolesti, ali ima i dosta preloma, pošto su ljudi aktivni sada, uganuća, krenuo su i alergije. Koji bi vaš savjet bio za naredne dane? Da ljudi redovno uzimaju svoju terapiju, da paze u toku vožnje, sad ima puno bicikala, motora, trotineta, da piju što više tečnosti, da paze na ishranu i manje konzumiranje alkohola. I jačanje imuniteta svakako. Tako je, tako je. Hvala vam puno, doktorka, na ovom izveštaju. Eto, ovim uključenjem, izveštajem tačnije za službe hitne medicinske pomoći, završavamo uključenje za ovu sredu. Vidimo se, naravno, naredne srede sa nekim novim temama. Toliko za sada od nas. Čujemo se, vidimo se, kao što rekao, sledeće nedelje.